Poplavni talas koji je zahvatio Pirot u noći između 10. i 11. januara bio je svojevrstan test za crpnu stanicu Berilovac. Uprkos rekordnom zamućenju vode na izvorištima, javno preduzeće vodovodi kanalizacije uredno je snabdevalo grad bakteriološki i hemijski ispravnom vodom za piće, izjavio je za televiziju Pirot direktor ovog javnog preduzeća Zoran Nikolić. Vodovod je u osavremenjavanje crpne stanice Berilovac uložio 1.850.000 evra. I ne da je opravdalo, nego je čak, kažem, iznad onog očekivanja koje smo možda imali. Znači, efikasno, kvalitetna voda, ali kao što sam rekao, tamo je skoro sve urađeno novo, od te filtrske ispune, do novih pumpi, do tehnologije koja naravno sprečava ovu mutnoću. Tako da, eto, lepo ste rekli, u ovom delu Srbije mi smo, čini mi se, bili sveta tačka kada je u pitanju kvalitet vode. Vodovodu predstoji realizacija veoma obimnog i vrednog projekta izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Vrednost investicije po novim procenama je 15,5 miliona evra, kaže Nikolić. Ima novih informacija svežih praktično od prošle nedelje, online konferencija direktno u Frankfurt, Ministarstvo građevine, Vodovod i prvi put sada imamo pred nama jednu studiju gde već stoji malo korigovana cifra od 15,5 miliona evra za postrojenje i za intervencije u gradu. Kad kažem intervencije, ima dosta tu posla, znači nove crpne stanice za prepumpavanje da bi neke delove grada poštedili neprijatnosti koje imaju kod većih padavina, čak rekonstrukcija 18 nekih preliva u rekama i u potocima. Samo postrojenje bi trebalo da košta negde oko 10,5 miliona evra. Ovom studijom koju smo praktično već uradili ili dobili, predviđena je i tehnologija, znači produžena je racija, zna se i kapacitet čitavog postrojenja, znači razrada svega ovoga kroz projekat sledi, ali već znamo znači mnoge parametre i neke rokove kako će se sve to dešavati. Vodovod je završio studiju za ovaj projekat. U ovoj godini biće završena projektno-tehnička dokumentacija i raspisivanje tendera. 2022. planiran je početak radova. Nikolić ističe da je još uvek nepoznanica što ne zavisi od KfV-a, već od Ministarstva finansija, koji deo predviđenih sredstava je donacija. Svemu ovome je prethodila temeljna priprema. U ovom trenutku, znači, to zavisi od Ministarstva financija, kada se oni izjasne oko toga, verovatno možemo da krenemo, znači, u intenzivniji rad. Ali ja sam sad ispričao šta se dešavalo u prošle nedelje, ali moram samo da podsjetim i vas, i vaše gledalce, i naše potrošače, da mi skoro godinu dana radimo sada na ovom projektu, da se godinu dana po čitavom gradu merilo kvalitet i količina vode na ispustima, da se meri kvalitet vode niševe recipijenta. Znači, mnogo posla ima pre nego što uopšte dođete do neke studije. Pored ovog posla, Vodovod će u ovoj godini nastaviti saradnju sa selima. Nedavno je sa mesnom zajednicom Staničenje potpisan ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, a zahtjeve za preuzimanje seoskih vodovoda predali su Nišor, Srećkovac i Činiglavci.